Svako naše malo misto. A šta ti je moj Luka planira? A šta sam planirao? Gdje ti mene malo podastriš, razumiš? Na desnoj strani Metkovića sve se vrti oko kružnoga toka. Nije to samo cesta u krug, nego komandna ploča grada. Oš u Hercegovinu, oš prema Pločama, oš na Crni put i Jerkovac, oš prema Vidu, a ako triba i preko mosta. Ajmo dalje, na tabli piše frizerski salon Senta. Lipo, kulturno, službeno. Ali za sav normalan svit, ovo je brico. Tata mata za sve muške glave, desne bande. Ovo je glavom i bradom, brico osobno, a moj ćaća. Ovako, ovo su ti moji instrumenti za moj posao. Ovo je veliki češaj, glavni češaj, imamo mali češaj za brkove, brade, za fine poslove, imamo nožice, za šišanje, imamo nožice efilirke. To su ti za one bukoče, oni što dođu vaki. Sinko moj, a ovo ti je ikona ove brijače, ovo su ti britva, pjena i četka. Kažu ko se u brice brije da je taj pravo muško. Četku za čišćenje mušterija da ih dlake ne duše, prskalicu s vodom. Imamo mašinu, veliku i glavnu za šišanje. Ova ti radi glavni dio poslije. I imamo malu finišerku ili fazonerku. Hvaljeni su mali, renomirani objekat Senta, frizerski salon, vlasnik Senta, jesi li taj? Taj sam, izvolite. Dobro, Luka moj, šta si ti odredio, šta ćemo? A daj ti meni dupli pelikovac ljudima ovdje, šta će? Šta ja znam šta ćemo učiniti, nešto nam je moja rekla da sam za bukoći, ja nisam meštar od frizura, učini kako zna. Ovo ćemo podastrit ćemo malo do likara. To. A jesi moj Luka, dobro si za rez. Jesi vidio? Može sad. Reste koji izvode. Kako će ti gledale pripazno? Ajde miruj, šta ti je nego... Miruj, ko da ja tebe čupam. Čuja sam da je na tvoja opet zbabna listna to. Čuješ. Nije za svačije uši, očito se pročuo. Primiri malo moj Luka. A šta ću ja? Peto. Pa neka, Bože je zdravlje. Da još toliko nije malo. Nek su svi muški i meni poslije. Evo moj Luka, učustija sam te lijepo. Još ću malo paziti, da mi mirišeš kikunja. Ovo ti od masliđa napravila. Masliđa za upravo. Šta mi mirišeš? Ko duša ti mirovog stabila. Evo moj Luka, dobro? Lipo se mi učustio. Kakva je glava, dobro. Dobro si. Aj, koja je radija? Ja sam veliko moj isto mislio, šta sam kriv? Šta si kriv, 10 eura ko tebi. Meni ko me nema tebi 20 i za drugi put. Bog ti da, meni i pozdrav. I s tobom Bog da zajedno. Ajde, moj sinovac. Ajde s Bogom. Ajde s Bogom da ne ideš Vidimo sam. se, čujemo se, pozdrav doma. Hoću, hvala i ti svoj. Pozdrav majku Zali Cvić, ajde Bogom. Ajde Bog. Glava mi više puca. Po cijeli dan ja slušam di se ačlo, di se banđo, čija je žena vaša, čija je naka, koja je stringa, koja je dobra. A ja ko doktor ovdje, primi, prihvati i otpremi. Ne se žal, griota je, usu utoplu, a moj narod ovdje, Bog im da zdravlje, a uvijek se što god itukne, dobro je. Ja sritan i zadovoljan s ovim šta radim. Onoga ustekla leđa, onome ovo, onoga podboda pod lopacom. Onome se diga želac šta ždereš, kad se diže želac, kani se toga. A Gospe moja jada i s ovom zemljom su mi ljudi, onome mrgim lijevo, onome mrgim desno. Oni mu uzela 5 centi, oni mu vratija 5 centi. A intrada i vrijeme, Bože sačuvaj, onome će pozest dinje, onome loza cvita, onome ovako, onome, kako bi Bože narodu ugodio, on je pokosio, on je nije pokosio. A u sportu, daj ne govori, u nas svi pameti, svi izbornici, svi treneri, svi sve znaju. A moj hajduče, hoćeš nikad biti prvi. Lijepo me nešto prokini pod ruku. Sam ja dočeka, oni moji dvojica, nijedan neće ovoga, žene nije ni briga, ja sve sam. Moj brice, peglaj, perimeti, sve ću ti ja ovo jedan dan popati.
Ja sitan i zadovoljan s ovim šta radim. Ča.